Kako se zoveš? Božidar. Koliko imaš godina? 7, sada ću 8 za 4 dana. Zbog čega si izabrao folklor? Zato što je to jedan prelep sport. Šta si do sada naučio? Pa, puno toga. Vi ste naučili neke igre? Da. Šta bi voleo da naučiš? Čačak. Čačak, odlično. Da čujem tebe. Priđi. Kako se zoveš? Mila. Koliko imaš godina? 9. 9 godina. Jesi sada prvi put ovde na folkloru? Ne. Jesi već dolazila? Da. Ovo bi je 4. godina. Znači već 4 godine si ovde. Šta si sve naučila? Naučila sam ja brdom, čačak i... Ne znam šta još. Dobro, ali sigurno još mnogo toga. I šta ti od svega toga najviše voliš? Čačak. I nije to teško, a? Ne. Kako se ti zoveš? Ćorće. Jesi sada prvi put na folkloru? Ne. Nego? Jel si dolazio već? Da. I zbog čega si izabrao folklor? Možda on dobro mesto. Jel voliš ti narodne igre? Da. Koja ti je omiljena? Šta bi voleo ovde da naučiš? Čačak. Čačak? I da. Ti kao tvoji drugovi? Da. Šta misliš, je li komplikovano da se uvežbaju ti koraci? Da. Da? Da. Ali ćeš se truditi da savladaš, je li tako? Da. Odlično. Da čujem tebe, kako se zoveš? Stefana. Jesi prvi put ove godine na folkloru? Ne. Je li igraš već ovde? Da. Koliko godina? Dve godine. Da. I šta si za te dve godine naučila? Naučila sam vlasinku, naučila sam čačak, naučila sam ja brdom, ti momo. Od svega toga što si mi sada rekla, šta ti se najviše dopada? Čačak. Čačak. Hajde da čujem i tebe. Kako se zoveš? Iva. Iva. Koliko ti dolaziš na folklor već? Pa nekoliko dana. Ove godine si počela? Da. Zašto si izabrala folklor? Zato što mi se sviđa i narodne nošnje i igre. Jel bi volela da nastupiš na nekom koncertu? Da. Šta ti se najviše dopada na narodnoj nošnji kada si to već pomenula? Sve. Sve. I šta bi volela da naučiš? Pa, ja bih sve, ali tek sam početnik pa ću naučiti. Malo po malo, tako je. Da čujem tebe, koliko ti imaš godina i kako se zoveš? Ja se zovem Anja, a imam 9 godina, sad ću 10. Odlično, Anja. Jesi i ove godine i ti počela sa folklorom prvi put? I kako ti se čini, da li je teško? Ne. Nije? Šta ste učili do sada? Osnovne korake neke, jel da? Da. Jel lepo ovde na probama? Da. Hoćeš li i posle ove školice da nastaviš da igraš folklor? Da. Kako se zoveš? Kaja. Koliko imaš godina? 9 od 10. Jesi sada počela ovog leta da igraš folklor? Da. Zbog čega si izabrala? Pa, zato što mi je divan sport. Voliš da igraš kola? Jel znaš već nešto da igraš od ovoga ili ćeš sada prvi put da učiš? Pa, znam ja brdo. Kako se zove? Ja bih volela nešto posebno ovde da naučiš. Da. Šta? Čačak. Odlično.